Ćao drugari, veliki pozdrav, veliko mi je zadovoljstvo da vam predstavim novo pojačanje Crvene zvezde, reč je o Nemanji Stojiću. Nemanja, pre svega čestitke, kakav je osjećaj sada kada si ponovo na Marakani? Hvala puno na čestitkama, neverovatan, nisam bio dugo, da kažem, na ovoj strani, neke 3-4 godine, tako da osjećaj je neverovatan. Možeš li da mi kažeš da li si pretpostavio možda da ćeš da se vratiš? U tim ti si bio u mlađim selekcijama Crvene zvezde, to verujem da naši gledalci već znaju, ali da li si možda zamišljao da ćeš se posle nekoliko godina i vratiti kao prvotimac? Pa sigurno da sam verovao da ću jednog dana zaigrati pred punom Marakanom. Verovao sam i bila mi je, da kažem, želja kada sam odlazio da se jednog dana vratim. Naporno sam radio da kažem, ispunim taj neki svoj san. Nisam verovao da će tako brzo, ali jako mi je drago što je tako brzo i negde na kraju celog tog mog puta, da kažem, neke pozajmice i sve, i išao sam, da kažem, po drugim klubima u Superligi, ali sam opet negde, da kažem, uspeo sam da se vratim u neki svoj matični klub. Koliko se Nemanja Stojić promenio od poslednjih dana kada je bio na terenima iz Juga Marakane? Ovako, kao ličnost, ne mnogo. Samo sam negde još više naučio sebe da moram da budem još veći radnik i u to verujem 300%. Kao igrač napredovao sam mnogo, mnogo sam stekao, da kažem, iskustvo igranja i Superlige i igranje u Evropi, sada i u reprezentaciji, tako da to je sigurno iskustvo koje će mi pomoći da se što lakše adaptiram na zvezdin dres, tako da sigurno u tom nekom smislu da sam mnogo napredao. Reci mi, na kojoj poziciji najviše voliš da nastupaš? Pa nije mi strano da igram i, da kažem, defanzivnog veznog, ali negde sam poslednjih sezonu dve se deklarisao kao, da kažem, centralni bek. To je neka pozicija gde se osjećam najkonfornije, gde mislim da mogu najviše da doprinesem timu, tako da je sigurno to neka pozicija onako koja mi najviše prije. E sada moram da te pitam, pre svega izabrao si broj 15. Znaš koju težinu taj broj nosi i koga je nosio i da je to reč o kapitenu Aleksandru Dragoviću koji nas je napustio u ovom prelaznom roku, ali sigurna sam da nisi slučajno izabrao taj broj. Veliki igrač sa velikom inostranom karijerom pre svega, sa velikom reprezentativnom karijerom, došao u najboljim godinama da igra, da kažem, i možda i najbolji fudbal. Podigao je, da kažem, i klub i ekipu na viši nivo. Sigurno da negde dolazak posle njega na tu poziciju, da kažem da budem neka njegova zamena, sigurno da je velika satisfakcija. Broj kao broj ne donosi ništa, ali opet hteo sam baš iz tog nekog razloga što je kao težak, baš da mislim da sam spreman da to iznesem. Sada moram da ti pitam, naravno, i za šefa stručnog štaba Vladana Milojevića, koliko mi znamo ti ga poznaješ, je li tako, već si bio na okupljanju, pa kako je to tada izgledalo i kada očekuješ sledeći susret? Da, pa dobro, ja njega znam dosta dugo, kao trenera, znam ga kada je došao 2017. godine, kada je preuzeo posle Grofa Božovića. U tom trenutku, onako, dosta nas mladih u začionici, on onako strog i to, i sigurno da mi je onako bilo malo čudno i nisam uspio da se adaptiram i da se nametnem u tom, da kažem, smislu da mogu da konkurišem za tim. Imao sam razgovor sa njim, sigurno da je sad skoro drugačija priča i on me je pratio i dok nije bio trener Zvezde, tako da sigurno da i on veruje da mogu da doprinesem Crvenoj Zvezdi. Čemu se najviše raduješ? Pa najviše se radujem da istrčim pred punu Marakanu i da osetim tu atmosferu. Reci mi, za nekoga ko te ne poznaje, naravno, verujem da većina zvezdaša zna da si bio u mlađim selekcijama, ali nisu imali priliku da čuju baš mnogo stvari o tebi. Za nekoga ko te ne zna, kako bi sebe opisao? Pa van terena, da kažem, pre svega skroman, normalan, da kažem, nemam neke negativne stvari što se tiče van terena. Što se tiče terena, mislim da smatram za sebe da imam to neko liderstvo da u svom karakteru, da mogu da poučim ekipu. Mislim da sad što se tiče igre i to, da sam napredovao dosta u odnosu na te mlađe dane, tako da onako, pre svega jedan miran, normalan momak, ono što mislim da treba svakoj sačanici. Koliko poznaješ saigrače?
Pa, dosta. Mislim, najviše sa terena. Normalno znam i ovako neke momke privatno. Dosta se izmenjala ekipa od tog trenutka kad sam ja bio posljednji put, mnogo više stranaca i sve, ali opet najviše sa terena, tako da sigurno da je reč o izuzetno kvalitetnim i ajde kažemo i ljudima, pošto ajde kažem ne znam ih privatno, ali sigurno da je reč o jako kvalitetnim fudbalerima. Imaš iskustva sa Ligom Evrope, ali ono što svi priželjkujemo jeste Liga šampiona. Koliko bi ti značilo eto da se oprobaš i u najkvalitetnijem takmičenju? Pa to je jedan od razloga zašto dolazim ovde, zato što želim da igram Ligu šampiona u svom klubu, u svojoj državi, u svom gradu. Ne možete ni da zamislite koliko bi sad istrčao da igram tu utakmicu. Evo, da li imaš neku poruku za navijače za sam kraj? Pa nemam, samo da nas podržavaju što je više moguće i da veruju da ćemo biti još bolji i da ćemo, nadam se, ući u Ligu šampiona i napraviti što bolji rezultat. Hvala ti puno, ja ti želim puno sreće u crveno-belom dresu i nadam se eto, da nas očekuju mnogi uspjesi do kraja sezone. Također, nadam se, hvala. Za Zvezdu to bi bilo to za ovo izdanje emisije na Zvezda Kids kanalu. Ja se nadam da ste vi uživali, da ste saznali nešto novo o Nemanji Stojiću, a mi vas pozdravljamo.